ogromna većina građana ove zemlje nije glasala da se sprovodi antidržavna politika. Ogromna većina građana ove zemlje i srpskog naroda nije dala svoj glas Srpskoj naprednoj stranci da bi oni izdali Kosovo i Metohiju i potpisivali sporazume koji su protivustavni. Nije to pola miliona, to je cela Srbija koja je na ovoj strani. I zato pozivam sve ljude da dođu i da zajedno sa nama te zahteve, ne poruke, ponavljam, nego zahteve, ispostavimo još jednom. Prvi zahtev je bio potpuno jasan, mada moram da priznam da više nemamo mnogo nade da će on biti ispunjen. To je bilo da se ovaj predlog sporazuma, takozvanog francuskog-nemačkog sporazuma, odbije odlučno, hitno i u celini. I to će morati da se desi. Problem je što to Aleksandar Vučić ne može da uradi, da je mogao, da je hteo, da je smeo, on bi taj predlog sporazuma odavno već odbacio. On ne samo da ga nije odbacio, nego ga je prihvatio usmeno i krajnje eksplicitno, kada je rekao da je spreman da prihvati koncept tog sporazuma i da radi na implementaciji. I ja zaista molim sve simpatizere vladajućih stranaka i ljude koji su glasali za njih da više ne veruju kako Aleksandar Vučić kupuje nekakvo vreme. Da, on kupuje vreme, ali ne za Srbiju, ne za sve nas. Kupuje vreme za sebe u nadi da će u tom vremenu uspeti da završi, izvinjam se na izrazu, sa kuvanjem žabe i da će uspeti da progura ovom narodu nešto što je suštinski vele izdaje.